Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moje današnje gošće je Nataša Kojić Taša. Ćao i dobro mi došla. Hvala na ovako lepoj najavi. Ko princeza se osim, ali stvarno fenomenalno je. Eto, še jedan da vas pozdravim. Mua. A lepo sam te zamolio da ne ljubiš mikrofon. Pogledaj, ostavila si karmin sada. Afekt, ja, to se radi nepromišljeno i to mi se obio glavu. Dob. Nego da objasnim slušalcima da je bio dogovor da mi danas u gostima budu i Nataša i njen brat Igor. Došla sam sa mamom, brat nažalost nije mogao doći zbog obaveza. Brat ima trening. Ha, trening. Znao sam da je trebalo od Severine da tražim dozvolu da dođe Igor. A Dragan koji skeba ima 39 temperaturu pa nije mogao doći da bodri svoju čerku, nema veze. Pa stvarno je bezobrazan. Niko te ni u jednu emisiju ne zove i sad kad imaš priliku da pričaš javno, nema nikoga da te podrži. Nego, ajde mi sad iskreno reci zašto ti nisi bila na Severininoj i Igorovoj svadbi. Ne razmišljam o njima, neću to komentariš. Ti se baviš nešto se desiti u nastavku španske serije. Dobro, nemoj da se ljutiš. Evo, vodim te na ćevape posle emisije, jel može? Još neko onako kafu da mi donese. Pićeš i kafu. Ja volim da ispunjam želje mojim gostima. Evo, krećemo odmah, samo da pozdravim moje slušalce. Mua, ćao. Vidimo se uskoro i sad da se prisluči. Vidi je, opet ljubi mikrofon. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju.